Reklamiranjem u emisiji Život na čekanju podržavate humanitarni rad naše redakcije. Hajde polako, možeš. Enisa čeka negdje na stanci, to je sve završeno. Sa nama je, u sigurnim je rukama bila i stigli smo na pravo, nije se ništa desilo, na pravo odredište na njenu adresu. Da bude Hajrli, Hajrli ako Buda, eto da, da. Bude, ja sam ti obećao da će doći, evo, yes. Došli su nam još i veliki i dobri ljudi, što i nadam se da će pomoći. I drugi ljudi. Evo ako olakšile bi mi ovi rukohvati. Da imate rukohvati. Znači, rukohvate za našeg Harca bi dobro došlo da on može, da on može, da bi lakše mogao da siđe i da se vrati i uzađi tačno ponovo u svoju kuću.